S obzirom da će sutra o 13 časova biti preusmeren saobraćaj zbog radova na tunelu koridora 10, praktično biće zatvoren stari tunel Sarlah, pa će saobraćaj biti usmeren kroz grad, zapravo upravo ulicom Nikole Pašića za sve vas koji želite put Niša. Da biste se uključili za Niš, idete na petlju zapad kroz saobraćajnicu 1, na koju ćemo stići za možda minut 2. Upravo ćemo se uključiti na saobraćajnicu 1, na put koji vodi prema Nišu zbog radova, kao što smo malo čas rekli, na tunelu Sarlah. Ovo je saobraćajnica 1, koliko vidimo i ovde već ima vozila koja se kreću i uključuju na petlju zapad, na koju ćemo uskoro da stignemo. Kao što pokazuje znak, obavezan smer kretanja, skrećemo desno i upućujemo se ka saobraćajnici zapad. Ovde se radovi izvode i ne treba napominjati da treba oprezno voziti. Upravo se uključujemo na petlju zapad. Znak jasno pokazuje da je ovdje kružni tok i da svi vi koji put Niša idete morate skrenuti desno. Ovde je buduća naplatna rampa koja još uvijek nije u funkciji, ali kada svi radovi budu završeni, ovde će se naplaćivati putarina.